još 2013. godine malo ko, osim nekih udruženja koja davno se bave tim pitanjem, malo ko je pričao o problemu nataliteta. Želimo da verujemo da smo samom manifestacijom uspeli da animiramo i širu javnost, kao i vladu i sve ostale, da smo nečim pomogli malo da potegnemo pitanje i da se uozbiljimo po pitanju nataliteta. Samu manifestaciju ne organizujem samo ja i žao mi je, evo koristim priliku to da kažem, mnogo ljudi je oko mene koji možda mnogo više rade i mnogo više sebe daju manifestacije, ali ja nisam tu ni najpametniji, ni najobrazovaniji, ali verovatno najviše volim da pričam, pa uvek izlazim u javnost i žao mi je što sam ja eksponiran kao neko ko je human, a u stvari mnogo ljudi koji to rade su i humaniji i vredniji od mene, pa ovim putem to želim da istaknem. Da, skromno, ali ipak sad recimo da će svi ti ljudi naravno biti i pomenuti i prikazani, da tako kažemo, možda ne na Bini, ali generalno na današnjoj manifestaciji koja, da kažemo, i to počinje od 17 sati u porti crkve u Smoljincu. Vratila se na mesto izvora i bilo je tu nekih putovanja, ali čini mi se da ste u jednom trenutku rekli da je vaša želja da se ovo dešava ne samo u Smoljincu, ne samo u opštini Malo Crniće, već i u čitavoj Srbiji. Ono što je interesantno, u jednom trenutku rekao si da je te neke 2013. tako kad je sve počelo, malo bilo reči o ovoj temi. Generalno je bilo, ali čini mi se više na nivou nekih stručnih skupova gde su ljudi neki sastajali koji su stručnici iz oblasti demografije govorili o tome. E sad, ono što je interesantno, to možda eto nismo napomenuli na samom početku, da je vaša ideja bila da ne bude to samo suvo pominjanje brojki eksperata iz te oblasti, već ste odlučili da sakupite neke onako javnosti izuzetno poznate ljude, i ono što je interesantno, svi oni su se listom odazvali na vaš poziv. Ja se dobro sećam te neke prve manifestacije kada smo imali zaista zvezde našeg glumišta. U tom trenutku čini mi se da je tek krenula da se, a čujem da će ponovo da je repriziraju, serija Selo gori, a baba se češlja, i zaista vidjeti na jednom mestu nažalost sada pokojnog Mandu i Radoša Bajića, ovo je bilo izuzetno teško, oni su došli. Nisu bili jedini svih ovih godina koji su se odazvali na vaš poziv. Ne da su, da nisu bili jedini, nego i svi sledeći koji su dolazili, to su uvek neka jako poznata imena. Želimo da preko tih poznatih imena u stvari dopremo do što šire javnosti. Ono što je interesantno, niko nije naplatio čak ni putne troškove. Otprilike to su ljudi koji su prepoznali neku našu želju da humanitarno radimo tu manifestaciju, i svi su ispratili tu neku našu energiju i bilo je stvarno dosta imena. To je dostupno i na YouTube i na internetu, i mi radimo na promociji tih imena i uvek se zahvaljujemo i za godinu unazad koje je bio, jer stvarno treba da se zna da mi nemamo puno sredstava da plaćamo te ljude. Uvek se ljudi odazovu, svi koji se pojave otprilike ne naplate ni putne troškove, i ja im se zahvaljujem na tome. I želim da kažem, manifestacija Dan borbe protiv bele kuge nije puki kulturno-umetnički program. Manifestacija postigla rezultate, ima svoje proizvode. I podsjetit ću, posle manifestacije Dan borbe protiv bele kuge, posle 5-6 godina, pojavili su se još neke manifestacije, kao što su dani porodice, kao što su porodični dani u različitim delovima naše zemlje. Postigli ste efekat koji ste zapravo i želeli, nekde. Želimo da verujemo da smo uticali na te ljude, da i oni organizuju nešto slično. Ja moram da podsjetim, sa manifestacije Dan borbe protiv bele kuge je izašla i kartica 3+. I da jedan proizvod. Da, ponovo kažem ljudima, kartica 3+ je osmišljena u Smoljincu na manifestaciji Dan borbe protiv bele kuge. Kasnije smo mi dali pravo udruženju iz Čačka, i hvala Bogu da smo to uradili, da šire samu karticu po Srbiji. Trenutno su oni eksponirani kao najbolji predstavnici kartice 3+, ali upamtite, to je sve krenulo iz jednog malog sela Smoljinac. Da, i Smoljinca, zabeleženo, da. I Smoljinca je krenula Akademija natalitetu koju 6 godina održavamo i pozivamo najeminentnije stručnjake
dekane, profesore koji pričaju o natalitetu i tražimo neko rešenje. Iz Smoljinca je krenulo i konkurs da nas bude više od preškolskog uzrasta do srednjoškolskog uzrasta, gde smo hteli da pokažemo da i deca razmišljaju o tome da bi želi da imaju brata ili sestru iz Smoljinca, i sa te same manifestacije ove godine kreće blagodarnica, odnosno priznanje za sve majke koje imaju troje i neko naredno dete. Ove godine dodeljujemo blagodarnice svim majkama iz opštine Malo Crniće koje su u poslednje dve godine rodile troje ili više dece. Iz Smoljinca će sledeće godine krenuti orden, naravno sa blagoslovom manastira Hilandar, koji će se dodeljivati svim majkama koje su rodile treće i neko naredno dete. Da, to je dakle jedna novina ovogodišnja, da tako kažemo, kada se ustanovljava, eto, to je jedno priznanje za sve žene koje imaju, odnosno sve porodice koje imaju tri ili više dece, ali eto, usmereno na majkama kao onima koji rađaju. U svakom slučaju, rađanje i stvaranje novog života jeste čista emocija. A kada je u pitanju akademija, tu imamo i matematiku koja je dosta surova. Ipak, čini mi se da prošle godine su se pojavili neki ohrabrujući tonovi, neke brojke su se tu malo popravile i eto, svi volimo da mislimo koji smo uključeni u ovu manifestaciju svojim srcem, da se i manifestacija uključivši se u to malo doprinela da se to popravi. Nadamo se da smo neka kockica u tom mozaiku. Godinom od 2013. godine pričamo, osim da treba da se okrenemo tradicionalnim porodičnim vrednostima, da treba i neka finansijska podrška porodice. Kad to kažem, obično kažu, pa šta neće ljudi da rađaju zbog para. Nije u tome smisao. Smisao je da mladi ljudi koji žele više dece, da imaju neku sigurnost i uz tu sigurnost da mogu da napreduju, šire porodicu. Podaci su vrlo jasni. Posle finansijske podrške koja je dodeljena od strane vlade Republike Srbije, imamo 16% više treće rođene dece i 14% četvro rođene dece. Imamo sad problem, opet imamo manjak prvorođene dece. E, to je taj segment gde treba da se vratimo tradicionalnim vrednostima, gde treba decu da učimo da je i biološka obaveza, a vadi zadovoljstvo neko ko uđe u brak, da krene sa formiranjem porodice i sa rađanjem dece. Tako je, bio, eto, dodao bih možda i biološka svrha postojanja, zaista ako ne ostavite iza sebe, da tako kažemo, spomenik u vidu vaših nasljednika, nije dobro. Ono što bih sad izdvojio iz ovoga što si malo pre rekao jeste i pominjanje manastira Hilandar, to je posebna vrednost, čini mi se, uzevši obzir da je to manastir Hilandar kao vrhovna duhovna vrednost ovog našeg naroda, nestaje iza svake, tako, organizacije ili manifestacije, zapravo iza manifestacije nisam siguran da stoji iza još neke, a vi ste imali ne samo eto tu potvrdu njihove pripadnosti ovome što radite, već i ne znam sad koje godine, dolazak igumana manastira Hilandar. Postoji ona izreka putu iguman i ne misli na manastir, što se zapravo odnosi na to da zaista iguman manastir retko kad napušta manastir, a iguman je manastira Hilandar je bio kod vas. To je jedno posebno zadovoljstvo, ljudi moraju da znaju. Prvi put u istoriji u Braničevski okrug je došao jedan iguman manastira Hilandar i oni su prepoznali vrednost te manifestacije i on sam je na manifestaciji rekao da su obično monasi nezadovoljni kad iguman treba da izađe iz manastira, ali da su podom ove manifestacije insistirali da se pojavi. Sljedeće godine posle igumnog pojavljivanja monasi manastira Hilandar su poklonili ikonu Mlekopitateljnicu crkvi u Smoljincu kao zahvalno što organizujemo tako nešto, i svake godine imamo jako veliku podršku manastira Hilandar i stvarno možemo da se oslonimo na to zahvaljujući kontaktima naših meštana koji imaju sa Hilandarom i u odnosu na ministarstva koja ne prepoznaju vrednost te manifestacije. Ja moram da kažem, meni nije jasno, sva udruženja koje se bave ovim problemom su uvek težila ka tome da formiramo ministarstvo za porodicu, to se sad zove za porodicu i demografiju, i onda smo dobili to ministarstvo već u neka tri mandata
I mi koji se bavimo aktivno s tim, ja 11 godina pričam o nekom natalitetu, nema neku povratnu informaciju. Mi uredno pošaljemo mailove svim ministarstvima, hvala Bogu, ove godine se odazvao Nikola Selaković, koga očekujemo danas popodne u 5 sati. Niko iz ministarstva za demografiju se ne javlja. Meni nije jasno šta rade ti ljudi tamo. Verovatno gledaju samo statistike i plaču nad njima. Ali nikako da nađemo neko rešenje. Više rešenja predložio Smoljinac i manifestacije Dan borbe protiv bele kuge nego ministarstvo za demografiju. Nismo mi ludi. Znamo mi ako bi napravili jedan eksces u Smoljincu, iscenirali tuč ili ne daj Bože ubistvo, da bi svi pratili tu manifestaciju. Ali onda moramo da se zapitamo gde smo onda došli kao narod ako ćemo da pratimo samo negativne stvari, ako ne možemo da prizovemo predstavnika ministarstva za demografiju da dođe na jednu ovakvu manifestaciju posle 11 godina održavanja, posle svih tih ličnosti koji su sve to ispratili, ja moram da iskažem svoje razočarenje ministarstvom za demografiju i nadam se da će u nekom narednom periodu neki drugi ministar da se seti svih tih udruženja koji se iskreno bore. Mi ne pravimo manifestaciju da tražimo od Republike 5 miliona dinara i da dovedemo ne znam koga da bi pričao o svemu tom. Mi pravimo jednostavno nešto iz srca i mislim da svi ti ljudi treba da se ispoštuju od strane vlade, od strane nadležnog ministarstva. Da, nadamo se da će se to promeniti, ali u svakom slučaju vi svoj pravac ne menjate. Eto, opet da napomenem, ulazi se već u drugu deceniju postojanja i sada imao sam ideju tokom ovog našeg razgovora da nabrojavši dva vaša onako viđena gosta iz javnog života, koji onako kao magnet privlače ljude da ih vide i čuju i njihovo viđenje ove situacije, nećemo uspjeti u tome uzivši obzir da se ograničimo vremenom, ali bih eto želeo se prisetimo, plašeći se da mnoge njih, a svako ćemo ih i izostaviti, kažemo ko su sve bili tokom ovih godina. Evo ja ću pokušati da se prisetim, uzivši u obzir su mi zaista... Zajednički radimo jest, već godinama, da. Tako je, drago mi je bilo kada sam video, verujem i meštrima Smoljinca i gostima Smoljinca kada je u pitanju Dan borbe protiv bele kuge, Raša Popov jedan je bio, Minja Subota, imali smo Ljubio Kovačevića, Rušumović. Da, Ljubivoj Rušumić, kada govorimo o onima koji se obraćaju deci. Dušan Kovačević. Voja Brajović je bio, plašim se zaista da nastavim, u svakom slučaju da izvijemo svi oni ostali koji su bili tokom svih ovih godina. Hajde da ovo vreme preostalo za ovaj naš razgovor iskoristimo da kažemo ko nas sve to očekuje od 17 časova danas, dakle na 11. manifestaciji Dan borbe protiv bele kuge. Ja moram da konsultujem ovde, što bi se reklo, naravno, papir. Uzevši obzir već pomenjeni Nikola Selaković, čovjek koji dosta daje, da tako kažemo, na ove teme i uopšte na da kažemo očuvanje srpskog naroda, ministar za rad, zapošljavanje, boračke, socijalna pitanja. Tu su i Srđan Ivanović, glumac i voditelj. Siguran sam, možda ako vam nije baš poznato kada izgovorimo Srđan Ivanović, videli ste ga na televiziji, izuzetan voditelj, showman, da tako kažemo. Jeste, eto to. Imamo Milenko Pavlov, tu ne trebamo dalje da objašnjamo, glumac, stara garda, ali izuzetan i komičar i glumac uopšte. Žarko Stepanov, on je iz mlade generacije, čini mi se jedna od aktuelnih serija na televiziji Prva, Istini i laži, on je tamo zvezda, eto, za mlađu publiku, tako da ga pozdravi. E sad, već pominjani, u stvari nismo ga pominjali, da smo gledali klip kojim se obratio svojim pratiocima, Renato Henc je sa nama. Renato ide u organizaciji i svaki godine sa nama, tako da njemu posebno zahvalnost. Jeste i Saša Kovač zajedno sa njim, oni su tandem sa onih klipova kada sviraju i peli. Saša Kovač, otac četvoro dece, to je jako bitno. Jeste. Predstavnici manastira Hilandar, naravno, imaće i kroz još neku osobu koja će biti prisutna danas svog predstavnika. Naravno, eparhija Braničevska će biti tu. E sad stižemo, ja po ovom spisku idem, pa stižemo do predstavnika Kartice 3+, to su oni koji su raširili ovu ideju koja je potekla u Smoljincu. Kolevka je najveće prostranstvo, to je još jedna od organizacija koja... Jedna od najstarijih organizacija, to su stvarno ljudi rodoljubi, patriote koji srca pokušavaju da
prikaže taj problem cele Srbije. I svim srcem su se priključili vama, zaista. Da. Udruženje Plavo srce takođe, to je požarevačko udruženje, kada je u pitanju i onaj zabavni program, magični hor Ljiljani sa nama, oni su zaista izuzetni. Mađioničari Trik Čik, to je za one najmlađe. Oni su već bili učesnici jednom u Požarevcu, sad je ovo drugi put, stvarno, momci, hvala im, opet je to bez ikakve nadoknade. Jeste, i otprilike će se svi nabrojani većim delom predstaviti na Bini, ali bit će i okolo Bine, dakle dok se sve to dešava, pre i posle toga učestvovat će se u kaligrafiji, to je umetnost lepog pisanja koja meni toliko nedostaje, tako da ću se ja možda pridružiti malo da vidim da ako mogu da popravim svoje pisanje. Profesora Miroslava Milenković, to je slikarska radionica, profesor Dušan Rajičević takođe, sve su to. To je na jednom mestu, da, i to je prošle godine izazvalo veliko interesovanje deci, iznenađujuće veliko interesovanje deci, i želimo to zadovoljstvo ponovo da im priuštimo. U sve to ide poziv za mlađu decu, za maskembal, kao i prošle godine, iz cele opštine dece ili iz Požarevca mogu da dođu da učestvuju u tom programu u vidu maskembala. Nismo sve pomenuli, dakle, bit će tu i recitacija. Naravno, i svih, da, nekih obraćanja koji će ići samo u jednom pravcu, napomenuti koliko ova borba važna i koliko nikad neće prestati, čini mi se. Eto, taj neki ritam, nadam, života se smanjuje broj stanovnika, ne samo kod nas, nego što je apstraktno meni, i kod mnogo bogatijih zemalja. Zapravo, najbogatije zemlje imaju isto ove probleme. Govorimo o zemljama zapadne Evrope, na primjer. Imaju, to nam je primjer da ne treba da uzmemo te surove zapadne vrednosti, nego treba da se držimo naših tradicionalnih vrednosti. I da nije sve u novcu. Da nije sve u novcu, ali je jako potrebno da se naše društvo resetuje i da se vratimo nekim tradicionalnim vrednostima, da ne kukamo stalno na reality programe, na pošto naši izbor da li ćemo da ih pratimo ili ne. I nadam se da će uskoro početi bar jedna generacija od prvog razreda se škole u smislu tradicije, porodice, svega onog što nas je pratilo vekovima i što nas je očuvalo kao narod vekovima. Jasno, lepo, ali ja moram još nešto da dodam. Čini mi se da svako ko ima iole dilemu o tome da li je to pravi put imati mnogo dece, ili kada stavimo na tas teškoće pri, jel tako mnogobrojnoj porodici i one lepote, trebalo da čuje prošle godine Maja, sad izvinjavam se, nisam zapamtio. Maja Kovačević, da. Kako žena blista sa toliko samohrana, majka sa 11 dece. Ali osmeh joj nije silazio sa lica i lepo i ukratko je objasnila kakve su prednosti toga da imate oko sebe to koliko dece. Ja moram samo kratko da kažem, naravno da su mediji jako bitni u celoj ovoj priči. Ponovit ću opet, vrlo malo ima na našoj televiziji pozitivne priče o višedetnim porodicama, da našoj deci prikažemo prednosti višedetne porodice. Ja imam troje dece i ja se trudim maksimalno da prenesem svoju sreću, pogotovo sad kada imam ovoliko godina i kad imam decu takvu kakvu imam, i mislim da su deca iz višedetnih porodica manje sebična, više društvena, socijalna deca, i to su neke prednosti koje mladi ljudi treba da znaju i da se ohrabre što pre da uđu u formiranje porodice, jer reći ću ponovo kao 100 puta, mislim da su majke, babi, dede uglavnom pokvarali tu decu, gde uvek se srećemo sa tim čekaj sine 30, nemoj da se ženiš i udaješ posle 30. To što nam pričaju već godinama, verovatno da bi bili da savremeni fini roditelji, došlo do rezultata gde sad pogotovo žene jako kasno ulaze u brak, imaju odgođena roditeljstva i onda dolazi do problema. Ja apel, molim, uvek koristim priliku i u društvu moje decu uvek pričam, samo što preformirajte porodicu da bi mogli da živite ozbiljan život, da bi mogli da uđete u ozbiljne poslove, da bi mogli nešto da radite i da kasnije u 50. godinama budete jako zadovoljni ljudi. Jasno, ili ona strašna emisija ili izjava ljudi koji stupaju u brak, pa neću još da rađam dok ne mogu sve da mu priuštim, a kada budete mogli da mu sve priuštite, možda će tada biti. Ili smo previše podigli lestvicu, šta je to? Ne mora to da budu 3 para najpatike, ne mora da budu 3 skutera, možda i skromnije da se živi kao Maja Kovačić, 11. Opet Maja Kovačić, tako da je to dobar primer. Apsolutno se slažem, sve ovo ćemo ponoviti i danas od 17 časova, eto, svi ste pozvani, pa ajde da sad ne pričam ja, pozovi ti sve ove naše slušalce da danas svrate do Smoljenca. Naravno, nijedne godine ljudi koji su bili prisutni nisu se
pokajali i ponovit ću, ovo nije samo manifestacija, kulturno-umetnički program, ovo je dešavanje koje daje neke rezultate, neke ideje. Ja bih pozvao sve ljude i pozdravio sve ljude koji budu došli u Smoljinac, vidjet ćete nešto novo, vidjet ćete nešto drugačije. Porta ove Smoljinačke crkve izuzetna, imamo super hladovinu, zaista dobar provod za garantovan, kako za vas, tako i za vaše mališane. I samo da pozdravim moje prijatelje u poslastičarnici Palma koji slušaju sve ovo. Pa mi to nismo već do sada. Nismo, eto. Ništa, a idemo ponovo. Slušamo Hit radio, eto sad nismo. Jasno, veliki pozdrav za naše prijatelje, vidimo se naravno danas, ja ću sasvim sigurno biti tamo od 17 časova, Porta crkve u Smoljincu, zaista nemojte propustiti, ne samo zbog svih ovih ljudi koje smo nabrali i koji će biti u onom delu programa gde će vam se obratiti na neki svoj način Sabine, već i zbog energije koja vlada i u samoj publici. Hvala puno, sa nama je bio Saša Stević, jedan od organizatora, ja volim da kažem prvi među jednakima, ali to u isto vreme poštuju i sve ostale tvoje kolege koji zaista ulažu velike napore da vi trajete evo sada već 11. godinu. Za priču, morali smo malo da uđemo u sledeći termin, dakle 9 sati, u svakom slučaju, ne, tamo posla, nismo sve još ni rekli, ali ćemo imati prilike da doživimo danas od 17 časa. Nastavimo dalje.